Verne mušterije Leona su par minuta pre samog otvaranja stigle i strpljivo čekale da zakorače u novi objekat. Ovo je drugi Leon diskont u Surdulici, a 32. u Srbiji. Prednosti novog diskonta su veliki parking koji se nalazi ispred, ali i veliki asortiman robe. Nakon Vranja, nakon 20 godina postojanja firme Leon Konditors u Vranju, prvi maloprodajni objekat van Vranja je bio u Surdulici, upravo u Surdulici. To je jedan od najuspešnijih objekata u celom našem sistemu. Surduličani su naši dragi kupci već punih, koliko to ima, 7 godina. Tako da njima je dobro poznat taj naš novi koncept diskonta. Ali eto, ovaj novi objekat svakako će im značiti, jer ovaj prvi objekat u Surdulici se nalazi u samom centru, da kažem, ovaj je malo pogodniji u smislu komfora koji pruža, veliki parking se nalazi ispred samog objekta. Sve meštane su na dan otvaranja čekale tradicionalne nagrade. Svaki 100. kupac dobija nagradu od 5.000 dinara za kupovinu u diskontu, 500. kupac smart televizor, dok će 1.000. kupac moći kući da odveze svoj novi bicikl. Svi kupci su dobili simboličan poklon u vidu cegjera koji će moći da koriste za dalje kupovine. Komforno, svega ima, lepo. Ja sam redovni mušterija i gore u Leonu, tako da... Samo što sam ušla, ali super, ekstra, mogu da vam kažem. I lepo mesto i prilaz dobar i ovo. Za mene ovo odlično, za našu Surdulicu ovo prvi put nešto da dođe ovako, pošteno. Jer mi nemamo takve trgovine i da je ovako snabdeno kao što je ovo ovde. Tako da mi će budemo zadovoljni. Super, super, baš mi se dobro. Šta vam je najviše bitno? To što ima parking ili to što ima puno... Baš tako, baš tako. Radno vreme novog Leon diskonta u Surdulici je svakog dana od 7 sati ujutru do 22 sata uveče.